I pozdrav svima ljudi, dobrodošli u novi videoklip, ljudi, sa vama je Random Iguana i kao što vidite, braćo, danas snijemo klip, konzola protiv PC-a, ljudi, odnosno računar, kompjuter, šta već, PC protiv konzole, oba ljudi kontrolera, kao što vidite, znači kontroler na PC-u, kontroler na konzoli, da zapravo ljudi vidite razliku koja je... Da vidite ljudi koja je razlika zapravo između kontrolera na PC-u i kontrolera igrača na konzoli. Tako ljudi, da ne dožimo mnogo ljudi, obavezno lajkujte ovaj klip. Hajmo ovaj klip da probamo na 1000 lajkova, ok? Znači 1000, 1000, 1k nebitno, znači slušajte me šta govorim. Ajmo probati ovaj klip na 1k lajkova. Lajkujte ga obavezno, braćo, da nastavim ovaj kontent za vas. I naravno komentarišite ljudi vaš epic nickname i kakav je bio klip. Možda snimim sa nekim od vas video. Naravno ljudi, pre samom klipu ljudi u item shopu koristite kod jt2nc.random, 2nc.iguana ljudi, ako želite L2 aim assist i ako želite da imate edit speed brži 3 puta. Naravno ljudi, u ovom klipu mi je pomogao Random Iguana snim, a to sam ja na Sonyu i slomljeno jajce, to je moj brat na PC-u. Ljudi, ima znači akauntove koje je na Sony, koje je na PC-u, čujete Sony u pozadini, znači ja vam kažem, mislim da kažem kao kada avion poleće bukvalno. Da ne dođe mnogo, YouTube mi je Stefan pomogao, kao i prošla dva klipa, veliki pozdrav za Stefana. I da braću, hajmo sad lagano da uđemo u Creative i da uporedimo kontroler na PC-u protiv kontrolera na konzoli. Hajmo se bacimo. Ok braću, kao što vidite, trenutno se nalazimo u Creative-u, znači ću vam da ponovim ljudi, tu je sa nama Random Iguana i tu je sa nama Stefan. Bravo Random Iguana, to sam ja, znači ljudi, trenutno, evo, kao što vidite, već sam sve objasnio u lobiju, nalazi se na bratovom akauntu, bla bla bla. Uglavnom ljudi, znači cilj ovog klipa jeste da poredimo u isto vreme igranje na kontroleru na PC-u, igranje na kontroleru na konzoli, da vidimo zapravo ljudi koja je to razlika između kompjutera, računara ili PC-a i između konzole koje se čuje tamo čak sa drugog kraja sobe što se čuje. Svako nebitno. Uglavnom ljudi, znači, eto, ja sam trenutno na dva kontrolera, znači jedan se nalazi ispred mene, to je na Sonyju koji je tamo i jedan ovde koji se na PC-u. Znači ljudi, odigrat ću fazon nekih 5 build fightova na PC-u i onda ću ljudi da odem na konzolu i snimat ću preko konzole, odigrat ću 5 build fightova na konzoli i u isto vreme ću vam zapravo reći koja je razlika između herca, između delaya, između svega ljudi. Tako da, hajmo se bacimo. Znači, naravno ljudi, opet pomaže mi Stefan za ovaj video. Ajmo, Stefan, dođi ovde. Znači, ljudi, navikli ste već na build fightove. Uglavnom... ok, može. 3, chase up. Ok. Ajmo. Oh, krenkaj. Halo. Bajde ljudi, hvala vam na 11.000 subscribera. Dobili smo za jedan dan 1000 subscribera, zahvaljujući Gali. Neki je teko i ono. No. To je bilo ljudi nesti, ok. Znači ljudi, još 4 build fighta, uglavnom nije mi ljudi cilj sada, znači ja da tu nešto igram tryhard na PC-u, tryhard na konzoli, cilj mi je braću da napravimo, znači ljudi, kompilaciju, da napravimo, znači bukvalno, skroz do detalja, hvala puno subscribe ko se god sabo dok snimam klip, napravimo skroz do detalja ljudi, zašto bolje igrati na PC-u nego na konzoli, imam sam pokonalo, ajde, 3, čekaj sad, ok. Jedan nighty, drugi nighty, treći nighty, chill, triple nighty ono, 120 u glavu. Hvala puno subscribe, malo ljudi mi sabaju sad klipa.
Ovo je bilo jako smooth. Dva build fighta na PC-u i onda idemo na PlayStation. Šta je, nešto je? Ovo je bilo nasty. Wow, ne, ja sam spasan. Yeah, let's go, baby. Faceway, bitch. GG, AS3 stano. Ok, ljudi, igramo sada zadnji build fight na PC-u i onda idemo na konzolu da uporedimo što bi se reklo šta je bolje. Ajmo. 3, 4, sad. Ok, braćo, sada upravo idemo na konzolu, znači idemo sa PC-a od 1ms delay, 144Hz, 500fps-a na konzolu koja ima 1000 delay-a, 60Hz-a, tako da ono, uglavnom ljudi da ne dužim, idemo sada na konzolu. Ok, braćo, kao što vidite, trenutno se nalazim u Creative-u na PlayStation-u i prvo što mogu da vam kažem jeste da ja, da ovde nema 60fps-a, ovde ima 2fps-a, bukvalno, znači, ovo je strašno, ljudi, bukvalno, ja ne mogu da opišem, naravno, ljudi, izvinite zbog zujenja Sonya, Sony se čuje kao da se pali avion, ali ljudi, prvi utisci, wow, ja ne mogu da se pomeram, ovo je tako dileovano, da ja ne mogu da igram. Čekaj da uradim Nighty. Oh my god. Au. Oh, ljudi. Oh. Oh my, ovo ljudi nemu. Kako je teško switchovati se stalno sa PC-a na konzolu, ljudi. Au, ljudi. Okej, okay, ništa braćo, idemo da odigramo sada. Wow, koliko je delay, da vidim da mogu da uradim Nighty. Ajmo. Jedan. 2, 3, 1, 2, a. Ok, braćo, idemo sad da igramo 5 build fightova, znači na konzoli, pa onda idemo u lobby da sumiramo mišljenje, wow, koliko... ...mo iza, ok, by the way, ljudi, sada ne čujem igricu, zato što duga priča, uglavnom ne čujem igricu, jer mi je mikrofon priključen u telefon da se bolje čuje, tako da ono, igramo bez sounda sada. Oh. Opa. Bukvalno ljudi. Au. Bukvalno kada switchate sa PC-a na konzolu, mi mislite da je konzola unplayable, znači da ne možeš da se igra na njoj. Ovo je bukvalno nemoguće. Ne mogu da hit a shot. Ah. Oh my god, broken shield. Ne. Drinka mini, au ljudi. Kako napad fight. Oh my god. Ne, uletao mi u boks. Ne čujem ništa ljudi. Pa, kako je teško na konzoli. Kako je teško, nemoguće. Igrica je nemoguće. Ok ljudi, da analiziramo stvari. Idemo ljudi još dva build fighta odigramo. Ne mogu da igrati 5 build fighta na ovome. Idemo ljudi da odigramo još dva build fighta i samo da analiziram
da vam analiziram u lobiju šta je bolje, konzola ili PC. Oh my god, ovo je tako teško. Ajde Stefane. Ovdje ima 20 FPS-a, bukvalno ja ne... Znači ljudi, kada switchate sa 144 Hz na ovaj Hz, bukvalno vidite 20 FPS-a. Au. Da li mogu da uredi jedan retake, samo da imam. Trenutno ovako ga dobro. Op, op, op. Opa, dobro. Okej, mogu da radim retake-ove, tako. Da, mogu da radim retake, lama. Okej, braće, lajkujte ovaj klip, obavezno ljudi, znači, ako ne lajkujete ovaj klip, ja ne znam, ovaj klip mora doći fazom do 1000 lajkova, bukvalno. Ljudi, 1000 lajkova hita moj video. Okej, ajmo Stefane, zadnji build fight na konzoli i ne mogu više da snimam na konzoli, oh my god. Ajde, 3, 4, 7. Ajmo face way. 1, 2, 3. A ne, ovo je bukvalno unplayable. Ako, ne, bukvalno je ne možeš da igraš. Uff, to je bio nesti klip. Dobro, zapravo ljudi, ajde, možemo odigrati još jedan build fight. Možemo ljudi odigrati još jedan build fight, ok. Ovo je ljudi upravo poslednji build fight na konzoli. Evo ljudi, ovo je poslednji build fight, znači ovo je ovo bio kratak. Tako da ono, i nakon ovog build fighta idemo u lobby, odnosno idemo da sumiramo mišljenje. Wow, ovo je bilo clean previše, okej, znači ljudi, sada ćemo da analiziramo definitivno mišljenje što se tiče konzole i PC-a, radit ćemo to na PC-u upravo zbog bolje FPS-e, bolje kvaliteta klipa, jer ova konzola je stvarno, ja ne znam, ali mislim da je, mislim ljudi, znači, uglavnom sada ćemo da podelimo mišljenje, znači ljudi, kao što vidite, mogu je raditi sve ovo normalno, samo naravno treba da se navikne na delay, da se navikne na 5 FPS-a, tako ljudi, svakako, to bi bilo to, idemo sada u odjevu ovog klipa. Ne idemo u odjevu, idemo sad da analiziramo šta je bolje, konzola ili PC. Ajde. Ok ljudi, kao što vidite, trenutno se nalazimo u creative na PC-u ljudi, znači ovo je tako dobro i brzo, ja ne mogu da vam opišem. Jednostavno ljudi, konzola je stvarno... Okej, ajmo da analiziramo. Okej, prvo idemo na FPS. Znači, FPS na PC-u je trenutno lokalno 144. Ako bismo išli na unlimited FPS, što bi išlo od, znači, kao što vidite, neki gore, pa ja ne znam, 400 FPS. Ne, ljudi, vidio sam ovaj PC, Andrej dogovorio jedno do 500 FPS-a. Uglavnom, ne znam ni šta je on radio. Uglavnom, eto, neki 400 FPS-a gore. Evo, kao što vidite kako je clean. Tako da, FPS je razlika, jer je na Sony 60, a ovdje je 500. A druga razlika je ljudi delay. Znači ovdje ljudi, kao što vidite, input delay je 0. Okej. Znači input delay je 0, bukvalno skoči u istoriju, skoči, pomeri se, sve brže, edit, pucanje, bla bla bla. Dok na konzoli input delay, nakon što kliknem, ono, bukvalno se pomeri za 0 zariz nešto mnogo sporije nego na PC-u i mnogo je teže. Tako da ljudi, razlika između konzoli i PC-ima je input delay najviše. Ja bih voleo da ostane 60 FPS-a, da ostanu shadowsi na konzoli, ali input delay da skinu ljudi, jer input delay je najveći problem. Input delay, znači input delay? Input, USB, delay je, odnosno razmak, odnosno, kako bih rekao, razmak čekanje, ne znam ja, znači to je delay, ne znam baš da prevodim sa engleskom na ovaj. Uglavnom, delay je ljudi dužina čekanja, odnosno odziva nakon što klikneš tvoje dugme. Znači, nakon što, evo ljudi, ja kliknem X, skoči nakon pola milisekunde, dok na konzoli kad kliknem X, skoči nakon
7 sekundi fazom, razumete, to je ljudi input delay. Tako da, eto i najveći problem input delay. Onda sledeći problem ljudi kod konzole jeste sound system. Sound system je definitivno konzoli mnogo loši na PC-u, ne znam ja zašto, nešto drugačije je definitivno, tako da to bih volio ako bi mogla se nekako fiks na konzoli. Uglavnom ljudi, samo da nešto kažemo, ako ste kontrolirani PC player, jednostavno igranje na konzoli je unplayable, znači nemoguće, znači bukvalno se poreća kada odete sa ovog smoothnessa sa 144 Hz monitora, odete na, nije bitno koji monitor, pošto na konzoli je 60 Hz uvek, tako da ono, odete na ono, ne znam ja što više kažem, tako da ljudi, sad ćemo ljudi ići u lobby, pa ono, da uglavnom, kažemo zaključak, uglavnom to, čuli ste najveću razliku među konzole i ovog kontrolera, tako da kada neko kaže ja sam bolji kontroler od tebe, a on igra na PC-u, a ti igraš na konzoli, braćo, vi ne znate koja je to razlika između konzole i PC-a, znači razlika je nebo i zemlja, ok, znači vidiš, ovo je zemlja, a ovo je nebo, e, to je razlika između konzole i PC-a, tako ljudi, ajmo sad lagano u lobby da odjavimo ovaj klip. Ok, braćo, što bi se reklo, to je bilo to za ovaj video, znači ljudi, ako imate možda malo više para, nemojte ljudi trošiti te pare, sad kupite za PC, verujte mi, ili ako baš nemate para, onda kupite konzolu, ali nemojte igrati Fortnite na konzoli ako želite se bavite profesionalnom Fortniteom, ako želite se zajeste sa drugarima i to, slobodno kupite konzolu, ali ako želite neka takmičenja i to, verujte mi, uzmite PC, PC je mnogo bolji, jer jednostavno, konzola je unplayable, na konzoli ne može se igra. Kada pređete sa PC-a na konzolu, to je ljudi kao, evo ja vam kažem, kao da vidiš nebo i zemlju. Znači to je to, ne znam šta da vam kažem ljudi, ne postoji neka tu mnogo dilema da se priča o tome. Uglavnom ljudi, zamolio sam vas da ovaj klip dođe do 1000 lajkova, ako želite nastaviti s ovim klipom, znači ljudi, trenutno sam jedini content creator na Balkanu koji pravi tutoriale o kontroleru i to, tako ljudi, jako mi je drago da sam, ne znam ja više. Uglavnom ljudi, u item shopu koristite kod jete donicata rano, donicate guana ljudi, verujte me, imat ćete L2, ima se iz definitivno, idemo ka tih 2000 supportera u item shopu i još jednom, lajkujte ovaj klip obavezno, komentarišite ga, napišite mi kakav je bio i vaš epic nickname, da izberem neko od vas da snijemo klip. Sa vam bio ljudi random iguana, to je bio i Stefan koji mi pomogao da snijemo video, tako da još jednom, volim vas sve i samo moj krajnji zaključak, konzola je unplayable, ok? Nemojte se svičati na konzolu ako već igrate na PC-u. Razlika je ogromna. Veliki pozdrav za sve vas i uživajte. Ćao.